Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo ispitivati tok ove funkcije i skicirati njen grafik. Prva tačka koju ćemo da uradimo je da nađemo domen ove funkcije. Sad kad vi imate ovako razlomačku crtu, glavna stvar koju ovde imamo vezana za pronalaženje domena je da ovo dole što je ispod razlomačke crte ne sme da bude jednako nuli. Dakle, ovo x minus 1 pa na kvadrat ne sme da bude jednako nuli. Dakle, imamo situaciju da x minus 1 pa na kvadrat će morati bude različito od nule. Korenujemo levu i desnu stranu, se izgubi kvadrat, dobijemo da x minus 1 mora bude različito od nule, odnosno kad prebacimo minus 1 sa desne strane, ispašće da x mora bude različito od 1. Dakle, mi možemo da uzmemo za x bilo koji broj iz kupa realnih brojeva osim jedinice. I to je naš domen. Druga tačka je parnost, odnosno neparnost. Ovde odmah možemo da vidimo da ova funkcija nije ni parna ni neparna. Dakle, da bi ova funkcija bila parna ili neparna, potrebno je da bude simetrična na svom domenu. Drugim rečima, mogućnost da bi ona nekad bila parna ili neparna je ako funkcija nije definisana recimo u jedinici, da simetrično grafiku ne sme da bude definisana i u minus jedinici. Dakle, da se prati ta simetričnost. S obzirom da to ovde nije slučaj, odmah možemo da zaključimo da funkcija nije ni parna ni neparna, ali ako hoćete možete i peške da nađete čemu je jednako f od minus x. Drugim rečima, svuda gde vidite x, da umesto njega stavljate minus x pa da vidite šta ćete dobiti. Dakle, svuda gde vidim x, ubacujem minus x i gledamo šta će se dobiti. Gore dobijamo minus x što množi 2 minus x, a dole dobijemo minus x minus 1. Dobro, to isto kao i da smo napisali, možemo taj minus da izvučemo ispred zagrade i da kvadriramo, pa će se dobiti dole da je x plus 1 pa na kvadrat. Dakle, ne dobijamo ništa što liči na ovu početnu našu funkciju. Dakle, nije parna ni neparna. Neko to voli da napiše ovako ni. Treća tačka je da nađemo asimptote, odnosno ponašanje funkcije u krajnjim tačkama domena. Prvo ćemo tražiti vertikalnu asimptotu, to je kada je limes teži x teži nekom konačnom broju, a očekujemo da dobijemo beskonačan rezultat. E sad, ovde ćemo gledati naš domen. Naš domen je, mi možemo da ga napišemo da ide i od minus beskonačnosti do 1, unije od 1 do plus beskonačno. Pa vi ovu konačnu tačku uzimate i tražite limes od nje sa njene leve i sa desne strane. Ajmo da uzmemo da tražimo limes sa desne strane, dakle stavimo da je x neki broj koji je malo veći od 1 i da nađemo koliki je taj limes. E sad, kad tražimo ovako vertikalnu asimptotu, ovo što se dešava gore je totalno nebitno, nego nas uvek zanima šta se dešava dole ispod razlomka. Gore vi možete da se pravite kao da i dalje broj 1, pa da zamenjujete umjesto x sa jedinicu. Možda se stavlja i kao neki malo veći broj od 1, ali nema potrebe da komplikujemo situaciju, nego dole bitna situacija, hoćemo da budemo precizni, pa umjesto x stavljamo neki broj koji je malo veći od jedinice. Ja ću staviti 1 plus epsilon, to epsilon je kao nešto malo veće od jedinice, i minus 1, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako, gore imamo 1 puta 3, a dole imamo da nam se poništa ova plus jedinica minus jedinica, ostane e na kvadrat, odnosno ostane neki mali broj na kvadrat. Taj mali broj na kvadrat kada kvadriramo dobije se nešto sitno blizu nuli i ovde dobijemo rezultat oblika 3 kroz nula, a nešto što je oblika broj kroz nula, to je plus beskonačno. I stvarno mi ovde dobijamo da je x jednako 1, nama vertikalna asimptota. Isto to uzmemo i uradimo sa ovim limesom kada x teži 1 minus, opet gledamo samo ovu situaciju dole koja će biti, gore možemo da se po znacima navoda pravimo ludi kao da je zapravo jedinica, pa direktno zamenjamo jedinicu, a dole pišemo neki broj koji je malo manji od jedinice. Imamo jedinicu, pod njega oduzmemo malo manji broj, neki kao epsilon.
i minus 1 prepišemo, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako, opet gore dobijemo 1 puta 3, dole poništimo ove jedinice, imamo minus epsilon pa na kvadrat. Međutim, sve jedno to minus epsilon kada kvadriramo dobije se pozitivan broj, odnosno epsilon na kvadrat, odnosno dobije se nešto oblika 3 kroz 0, gde je opet taj mali broj je pozitivan, 3 kroz 0 to je opet plus beskonačno. Ajmo sada da nađemo horizontalnu asimptotu. Što se tiče horizontalne asimptote, tražimo limes kada x teži plus beskonačnosti od ove funkcije. Dakle, mi možemo ovde, dobro, ja sam je prepisao, trebalo je malo pametnije da radim. Zapravo mi hoćemo da dobijemo što jednostavni oblik sa nekim sabircima. Ovde množimo ovo x puta x, dobit će se x na kvadrat i množit ćemo x sa 2, dobit ćemo plus 2x, a dole ovo po formuli za kvadrat binoma će biti ono prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Limes sam zaboravio napišem, dakle tražimo limes od ovoga. Pa kako tražimo limes u ovakvim situacijama? Može na više načina, jedan od standardnih načina je da podelimo i gore i dole sve ove sabirke sa x-om na najveći stepen, najvećeg stepena x i x na kvadrat, dakle sve živo ovde delimo sa x na kvadrat, bit će x na kvadrat kroz x na kvadrat plus 2x kroz x na kvadrat, dole isto x na kvadrat kroz x na kvadrat minus 2x kroz x na kvadrat i plus 1 kroz x na kvadrat i to će biti jednako ovo kad se pokrati ostane jedinica. Kod ovog drugog ostane 2 kroz x, dole imamo jedinicu, minus 2 kroz x i plus 1 kroz x na kvadrat. Opet sam ovdje limes zaboravio da prepišem. Sad kad x teži plus beskonačnosti, ovo teži nuli, ovo teži nuli i ovo teži nuli. Dakle, bukvalno dobijemo da je to nešto oblika 1 kroz 1, a to je jednako jedinici. Dakle, imat ćemo horizontalnu asimptotu da je y jednako 1. Sada ako uradimo isto limes kada x teži minus beskonačnosti, pošto moramo da radimo sve te limese u našim krajnjim tačkama domena, opet, ajde sad ću da uzmem ovaj malo raspisani oblik, znači x na kvadrat plus 2x, a dole x na kvadrat minus 2x plus 1, opet će se dobiti ovim istim postupkom ovo sve, da će to težiti 1 kroz 1, odnosno jedinici, međutim težit će nekom broju koji je malo manji od jedinice, znači ovde u ovom prvom slučaju dobijamo da to teži jedinici, ali malo većem broju od jedinice, jer gore kada sabiramo ova dva broja, bit će neki broj koji je malo veći od jedinice, a dole ispod će se desiti da je neki broj koji je malo manji od jedinice, pa kad delite broj koji je malo veći od 1 sa brojem koji je malo manji od 1, dobija se broj koji je malo veći od 1. U suštini, ovo toliko ne igra ulogu pri rešavanju zadatka koliko nam pomaže prilikom skiciranja grafika. Isto ovde ćemo dakle imati situaciju da će ovaj broj biti nešto manji od jedinice. I sad mi već polako možemo da krenemo da skiciramo naš grafik funkcije. Recimo ja ću uzeti ovako. Možda nije trebalo ovde da uzimam, možda nećemo imati mesta, ali ajde. Dakle, ovo je naš grafik. Rekli smo da funkcija nije definisana u jedinici. Tu imamo horizontalnu asimptotu u jedinici. Također imamo i vertikalnu asimptotu u jedinici. Ajde, stavit ćemo ovako ovde. Dakle, ovde je nula, ovde je jedinica po y osi. Šta smo ovde dobili? Dobili smo da kada x teži malo većem broju od jedinice, da je po y plus beskonačno, a dobili smo isto kad je malo manji broj po x od jedinice, onda je također plus beskonačno. Ako x teži plus beskonačnosti, onda y malo veći od jedinice, znači to je ovde. I ako teži minus beskonačnosti, onda je malo manji broj od jedinica. Ja ću da napišem ovde po y-u i otprilike sada dobijamo neke oprise kako bi izgledao naš grafik funkcije. Sledeća stvar koju radimo je četvrta tačka, da kažemo nule i znak. Nule i znak. E sad imamo naša originalna funkcija je x
puta x plus 2 kroz x minus 1 pa sve to na kvadrat. Dakle, to će biti jednako nuli kad ovaj gornji deo bude jednak nuli. Dakle, tražimo kada je jednak nuli ovaj gornji deo, a on je jednak nuli ili kada je ovaj prvi jednak nuli ili kada je ovaj drugi jednak nuli. Dobro, standardno se rešavaju i traže nule u ovim zadacima. Dakle, ovdje smo dobili da je prva nula x jednako nula, a druga nula će se dobiti kada ovo plus 2 prebacimo sa druge strane i postaće minus 2. Dakle, dobili smo dve nule funkcije i sada formiramo tablicu. Sad uvek kad formirate tablicu, unutar tablice ubacujete one stvari koje mogu da utiču na znak. X utiče na znak i x plus 2 utiče na znak, njih stavljamo. Recimo ovo x minus 1 na kvadrat nećemo staviti jer ne utiče na znak, pošto se kvadrira nešto što smo kvadrirali, to je uvek pozitivno i nema potrebe da ubacujemo u našu tablicu. A što se tiče vrednosti, ubacujemo tačke domena i ubacujemo nule funkcije. Dakle, tačke domena minus beskonačno, onda imamo minus dvojku, pa imamo nulu, jedinica je bila u domenu, nije definisano u jedinici, i plus beskonačno. Kako se ponaša x? Pa kad su negativni brojevi x je negativno, a kad su pozitivni x je pozitivno. Kako se ponaša ovo x plus 2? Pa to je linearna funkcija i ona će do minus 2 biti negativna, a od minus 2 pa nadalje pozitivna. Dakle, do minus 2 negativno, od minus 2 pozitivno. I ukupno, dakle, naša funkcija će ovdje biti pozitivna, pa negativna, pa pozitivna, pa pozitivna. Dakle, y će biti manje od nule za x element od minus 2 do 0, a bit će pozitivna za x element u svim ovim ostalim delovima, znači od minus beskonačnosti do minus 2, unija od 0 do 1, unija od 1 do plus beskonačno. Dobro, možemo sad recimo na našem grafiku da ucrtamo nule, u nuli je 0, i u minus dvojci je nula. Recimo ovdje možemo stavimo minus dvojka, tu su naše nule funkcije. Sljedeća stvar sad koju radimo je peta tačka, monotonosti i ekstremne vrednosti, ili ajde, ja ću napisati prvi izvod, tražimo prvi izvod od ove naše funkcije. Dakle, y nam je bilo x puta x plus 2 kroz x minus 1 pa sve to na kvadrat, tražimo izvod, to znači sve ovo u zagradi pa izvod. E sad, da bismo lakše našli ovaj izvod, ja ću malo to da raspišem. Dakle, opet ovo ćemo sve da izmnožimo i dobit će se on x na kvadrat plus 2x. Lakše ovako u ovom raspisanom obliku da nađemo izvod. Ovo je sada izvod količnika. Tražimo prvo izvod ovog gornjeg, izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od 2x to je 2, pa množimo s ovim dole. To je x na kvadrat minus 2x plus 1, ali ja ću pisati da je to x minus 1 pa sve na kvadrat. Pa onda imamo minus, pa sad ovo ovde prepisujemo, ali ja ću da ga prepišem u ovom obliku koji je sa izvučenim x ispred zagrade, pa tražimo izvod od ovog dole. Izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od minus 2x je minus 2, izvod od jedinice je 0, a dole ćemo imati x minus 1 na kvadrat pa na kvadrat. To će biti na četvrti, ali dobro, ajde, pisat ćemo postupno. To je sada dalje jednako, ajmo gore malo da sređujemo. Iz ove prve zagrade ja mogu da izvučem dvojku, pa će nam ostati ovdje x plus 1, a ovamo će ostati x minus 1 pa na kvadrat, minus, sad opet iz ove zagrade mogu da izvučem dvojku, tu dvojku ću ovako da izvučem ispred, znači imat ćemo 2x, a u zagrade će biti x plus 2, što množi x minus 1, a dole ćemo imati x minus 1 na kvadrat pa na kvadrat, to je x minus 1 pa na četvrti. Možemo skratimo gore ovo x minus 1, i ovo ovdje x minus 1, odnosno ovaj kvadrat sa ovim x minus 1 na četvrti, pa će dole ostati x minus 1 na treći. A gore nam ostaje 2 puta x plus 1 što množi x minus 1, to primjenom formule za razliku kvadrata dobijemo da je to x na kvadrat minus 1, minus, a ovdje nam ostane 2x i x plus 2, pa množimo minus 2x sa njima, znači bit će minus 2x na kvadrat i bit će minus 4x, a dole
će nam ostati x minus 1 pa sve to na treći. To je sada dalje jednako, opet izmnožimo ovu zagradu, dvojku sa ovom zagradom, to će biti 2x na kvadrat minus 2, pa ćemo imati minus 2x na kvadrat minus 4x kroz, dole ćemo imati x minus 1 pa na treći. Skratimo ovo 2x na kvadrat i minus 2x na kvadrat i ostaje nam minus 2 minus 4x kroz x minus 1 pa na treći. Možemo minus 2 da izvučemo ispred zagrade gore, u zagradi će ostati 1 plus 2x, a dole će ostati x minus 1 pa na treći. Opet sada tražimo nulu ovog prvog izvoda. Ako želimo da nađemo nulu ovog prvog izvoda, to će biti, dakle, ovo sve što smo našli će biti jednako nuli kada ovaj gornji deo bude jednak nuli. Znači, nama je potrebno da minus 2 što množi 1 plus 2x bude jednako nuli. Kad podelimo ili, da, ajde, podelimo sa minus 2, onda zapravo se to svodi na to da je 1 plus 2x jednako nuli, odnosno 2x će biti jednako minus 1, podelimo jednačinu sa 2x jednako minus 1 polovina. Ovo je naša nula prvog izvoda. I sad opet formiramo tablicu, u tablici ćemo ubacivati vrednosti koje će uticati na naš znak i ubacivat ćemo nule izvoda i ubacivat ćemo ove tačke iz domena koje imamo. Dakle, šta ovde utiče na znak? Minus dvojka utiče na znak, nažalost, utiče 1 plus 2x i utiče x minus 1 pa na treći. Bukvalno sve ovde utiče. Ubacujemo tačke minus beskonačno, ubacujemo tačku minus 1 polovina zato što je nula prvog izvoda, ubacujemo tačku 1 zato što ta tačka ne pripada, nije u domenu naše funkcije. Minus 2, to je uvek negativno. Onda imamo ovo 1 plus 2x, to smo rekli, znači da ima nulu u minus 1 polovini i do minus 1 polovine je negativno, od 1 polovine pozitivno. Dakle, to će biti do minus 1 polovine negativno, nadalje pozitivno. Neko to voli i ovako direktno da uzme da nacrta pa da gleda, imamo ovo x minus 1 pa na treći, to se ponaša isto kao x minus 1, pošto kad imate x minus 1 na treći da je jednako nuli, to je isto kao i da x minus 1 jednako nuli, to se dobije kad izvadimo treći koren i ovde samo prebacimo ovu minus jedinicu sa desne strane, dobije se dx jednako 1. Dakle, do jedinice je ovo negativno, od jedinice pozitivno. Šta sad dalje imamo? Dakle, naš prvi izvod će biti takav da će ovde biti negativan, ovde pozitivan, ovde negativan, odnosno naša funkcija će biti takva da će ovde da opada, ovde raste i ovde opada. Ovde funkcija u jedinici nije definisana, pa ne možemo da kažemo da je ovo maksimum, ali ovde je u minus jednoj polovini definisana, pa ćemo reći da je tu minimum. Dakle, našli smo da će naša funkcija imati minimum koji će imati x koordinatu minus jedna polovina, y koordinatu ne znamo. Ako ćemo nađemo y koordinatu, direktno ubacimo u ovu našu funkciju, dakle x što množi x plus 2 kroz x minus 1 pa sve to na kvadrat, ubacimo ovu tačku minus jedna polovina. Sad to toliko nije ni bitno, nego ajde, znači to će biti minus jedna polovina puta 2 minus 1 polovina. Znači, od dvojke kad oduzmem jednu polovinicu, ostaće 3 polovine. A dole imamo minus 1 polovina minus 1, to je minus 3 polovine, ali te minus 3 polovine kad kvadrujemo dobit će se 3 polovine, praktično kao da sam ovako množio 3 polovine sa 3 polovine, pa mogu da skratim 1 3 polovine, 1 3 polovine, mogu da skratim ovde 1 spoljašnji, 1 unutrašnji i dobit ćemo da je rezultat minus 1 trećina. Dakle, minimum je u tački minus 1 polovina minus 1 trećina. Imamo da funkcija naša opada za x element od minus beskonačnosti do minus 1 polovina, unija od 1 do plus beskonačno, a y će da raste za x element od minus 1 polovina do 1. Mi sad to možemo i da ucrtamo u naš grafik. Šta smo dobili? Dobili smo
da u minus jednoj polovini, to je recimo ovde, ćemo imati neki minimum koji će biti minus jedna trećina. Znači spojim te tačke, ovde će biti ta tačka i tu ćemo imati minimum. Dakle, otprilike mi sad ovde možemo i da vidimo oprise naše funkcije, ali neću još da crtam, ajdemo da nađemo i ovu posljednju tačku. Dakle, posljednja tačka će biti drugi izvod, odnosno da nađemo da li je funkcija konveksna, odnosno konkavna, dakle šesta tačka, drugi izvod, konveksnost, konkavnost. E sad, ajmo da vidimo, znači, dobili smo da je naš prvi izvod bio jednak minus 2 puta 1 plus 2x, sad ću na brzaka ga prepišem kroz x minus 1 pa na treći. Sad ću tražiti drugi izvod od toga. Ova minus dvojka uopšte ne utiče na traženje izvoda, tako da izbacit ću je ovaj, uopšte neću da se bavim sa njom prilikom traženja drugog izvoda, odnosno izvoda prvog izvoda, znači to će biti jednako minus 2, a gore imamo izvod od 1 plus 2x, to će biti 2 puta, prepisujemo ovo x minus 1 pa na treći, minus, pa sad prepišem 1 plus 2x, e sad tražim izvod od ovog dole, možda bi vama bilo lakše da ja to uzmem i da raspišem kao kub binoma, znači to je prvi na treći minus trostruki prvi na kvadrat plus trostruki prvi puta drugi na kvadrat i minus drugi na treći. E sad tražimo izvod od ovoga, znači izvod od x na treći je 3x na kvadrat, izvod od 3x na kvadrat je 6x, izvod od 3x je 3, pa sve to kroz x minus 1 na treći, pa sve to na kvadrat. I to je sada dalje jednako, ajde nastavit ćemo ovde, minus 2 što množi, pa sad ovde imamo 2 puta x minus 1 pa na treći, minus 1 plus 2x. Iz ove cele zagrade možemo trojku da izvučemo ispred zagrade, a u zagradi će ostati, kad odavde izvučemo trojku, ostaće x na kvadrat minus 2x plus 1, a to x na kvadrat minus 2x plus 1 je zapravo x minus 1, pa sve to na kvadrat. A dole ćemo imati x minus 1 na treći, pa na kvadrat, to će biti na šesti. Ovde mogu skratim x minus 1 na kvadrat, imam jedno, i ovde imam x minus 1 pa na kvadrat, ću da skratim, ostaće ovde gore samo x minus 1, a dole kada skratim sa x minus 1 na kvadrat, ostaće x minus 1 pa na četvrti. I to je sada dalje jednako minus 2, što množi, dole smo rekli x minus 1 pa na četvrti, a gore množimo ovu dvojku sa x minus 1, to će biti 2x minus 2, i množimo sa minus trojkom ovu zagradu, to će biti minus 3 i minus 6x. To je sada dalje jednako minus 2, što množi 2x minus 6x, to je minus 4x, i minus 2 minus 3, to je minus 5, a dole imamo x minus 1 pa na četvrti. Pa ću ja ova dva minusa da izvučem ovde ispred, i sa ovim minusem će dati to ukupno da je plus, znači imat ćemo da je to plus 2, što množi 4x plus 5, a dole imamo x minus 1 pa na četvrti. I sad da vidimo, potrebno je da nađemo nulu ovog drugog izvoda, dakle nulu od ovoga. Nulu od toga tražimo kad nađemo bukvalno nulu od ovog gornjeg dela, znači tražimo kad je 2 što množi 4x plus 5 jednako nuli. Ja ovde izbegavam baš matematički precizno da pišem ovde, pišem ovako ofrlje, da bih bio malo brži da klip ne bi trajao sat vremena. Tako da potrudite se ako hoćete da pišete da vam ovo bude matematički preciznije. Dakle, plus 5 sam prebacio sa druge strane, to je minus 5. Podelim sad sa 4, dobijemo da x je jednako minus 5 četvrtine. I to je ta nula drugog izvoda. S obzirom da smo našli nulu drugog izvoda, moramo da je ubacimo u našu tablicu. Da vidimo šta utiče na našu tablicu. Na našu tablicu, odnosno na znak drugog izvoda će ova dvojka neće uticati, pošto je dvojka uvek pozitivna, uticat će ovo 4x plus 5, neće uticati x minus 1 pa na četvrti, jer je to uvek pozitivno,
Dakle, odmah ćemo direktno naći znak drugog izvoda, odnosno ponašanje naše funkcije y. Ubacujemo tačke minus beskonačno, ubacujemo tačku minus 5 četvrtine, ubacujemo tačku 1, zbog domena u jedinici nije definisan i plus beskonačnost. 4x plus 5, dakle, to je linearna funkcija, ide ovako, ovdje minus 5 četvrtine, dakle negativna od minus beskonačnosti do minus 5 četvrtine, a pozitivna od minus 5 četvrtine do plus beskonačnosti, ovdje negativno, pozitivno, pozitivno, što znači da je drugi izvod ovdje negativan, ovdje pozitivan, ovdje pozitivan, drugim rečima ovdje će funkcija biti konkavna, ovdje konveksna, ovdje konveksna, čim iz konkavnosti prelazi u konveksnost, to znači da će ovo biti prevojna tačka. Dakle, mi imamo prevojnu tačku, ta naša prevojna tačka će biti takva da će imati po x u koordinatu minus 5 četvrtine, a sad ako zamenite u onu našu originalnu funkciju, dakle x što množi x plus 2 kroz x minus 1 pa na kvadrat, ako zamenite umjesto x minus 5 četvrtine, trebalo bi recimo se dobije minus 15 kroz 81. Nije sad ta tačka toliko ni bitna, mi to možemo otprilike da ucrtamo, znači minus 5 četvrtine, to je nešto malo veće od jedinice, a ovdje će biti kao minus 15 kroz 81, to je ta naša prevojna tačka. I sad je još ostalo da nacrtamo grafik naše funkcije, dakle, odavde kreće malo je manje od jedinice, u nuli je nula, sve to što crtamo, dakle, ići će konkavno i onda iz ove prevojne tačke kreće ovako da ide konveksno, ovde u nuli je nula i sad kreće da raste do ove jedinice minus ovde, dakle, konkavna i ovde u nastavku će biti funkcija konkavna, opadaće i to je to što se tiče našeg grafika funkcije. Nadam se da zadatak nije bio težak. Vidimo se sa novim zadacima vezanim za ispitivanje toka i grafika funkcije uskoro. Pozdrav!